prvo mozak, druže, ni zbog čega. Pa ne, Maki, kad ono kažeš, evo šta sad radim, jel zameram, ne zameram. Jel je drkam, ne drkam. Evo, šta sam sad rekao? Pa ne, pita je, nemam pojma, nije meni ništa. Pita mi, neće mi kaže, 2000 puta sam je pitao. Meni ništa nije rekla, nešto mi je pojma, ja rekao, ne interesuje me, nemoj da me pričaš, majke, ti rođen glava, me boli. I nije mi ništa. Nešto mi je samo rekla, nije joj nešto dan. E sad, šta je to znači? Ne, ne kapiram šta ja više da radim, šta? Ne znam šta da radim da bude srećan. Kažem, e te činim nesrećan. Jel te ja činim nesrećan? Si nesrećan zbog mene? Reci mi, nesrećan sam, Nenade, mršo pičko manje. Ne, nije to nešto moje. Pa šta je tvoje, reci mi, šta da znam, šta je? Pa šta sam ja uradio sad? Da si došao da ispoštuješ, a ispalo je kao da si došao zbog nečeg drugog. Ne veze, ajde, okej. Okay. Šta sam došao? Zbog nečeg drugog. Ja sam kod Marka došao, čovek me zove, on da, kaže... Da, ali kaže, evo, svi kaže, brate, kao ispa... Jeste, kao rekao je, zašao, niste sekunde došao. Došao je da ispoštuje, ali ispala je katastrofa. Jesi eto ti komentar, tri osobe Marko, koje nikad nisu na mojoj strani. Čekaj, jesi ti rekao, brate, idi zove čovjek? Zove te, da. Jel mi Marko rekao? Nemoj me praviš ludim, Tara. Nemoj da tražiš razlog gde sam ja kriv danas. Šta ti radim, druže? Šta je problem danas, ceo dan? Ništa. Pa što radiš to? Šta ti radiš? Ništa. Rođendan mi je. Idi ispoštuj. Pa ne, mogu s tobom da blejim za moj rođendan? Idi ispoštuj. Ispoštuo sam čoveka koji me zvao, koji me drug. Na besmu, zašto si me ostavila? Ne, zvao me, zvao, ja došao kod čoveka. Čovek peva, ja tu... Za Janjuša i za Šaje, rekao. Ne razumeš? Ne, rekao je za Mladince, pa je rekao za Ša. Ja sam došao da ispoštujem čoveka, ne da ispoštujem pesmu, da ispoštujem Marka koji me zvao, da se pojavim tu, ispoštovo Karić peva, ja pevam, brate, stojem tu, Đuska mi ispoštovo i otišao, brate. Top. Pa Tara, ne možeš da me praviš da sam ja nešto danas uradio, šta je s tobom, bre? Ništa se radio, samo da je cigare. Pa hoćeš sa mnom da provedeš vreme rođendan mi? Ja, blejim s kokoškama, druže, ne znam šta radim više. Ideš da glumeš tugu u ekonu. Ne, ne znam gde ću, šetam sam ko gluva kučka, čoveče. Ne znam šta radim danas, ceo dan. Blejim, gledam kola, ne znam gde ću, šta ću. Pa daj, što si da glumiš depresiju, ajde, daj. Ne glumim depresiju. Dobro, dobit ćeš, ajde, te pitanje u sredu. Daj mi cigara i upaljač, ajde. Ajde. Hoćeš sa mnom da zapalimo cigaru? Daj mi upaljač. Momak i devojke, evo, idem ja da zapalim cigaru. Kaže, ispoštovo čoveka, jesi mi rekao, Maki? Pa da, zove te. Pa ne, Marko baš znao koji će pesma da se peva. I šta treba, dođem i dođem, pa šta? Ništa, nema da... Pa nema me zajebalo. I ja sam ispoštovala Mišu. Što radiš to, Tara? Što radiš? Što me drkaš ceo dan? Šta ti radim? Bože, šta ti radim? Rođendan mi je! Ispoštuj me za moj rođendan! Pa i ti si mene opiču materinu. Pa jesi čula šta ti Darko rekao? Da sam top bio prema tebi, da ti praviš problem. Šta sam ja radio, Marko? Evo ti reci kao... Zašto? Pa šta sam radio, brate? Zašto? Kad? Sad i uopšte šta radim? Pa ja znam, ja šta nemam, sam ti radio? Ja nisam... Reci, Marko, ako sam ti radio nešto. Ne znam što mi radi ovo, šta, da me izgubi. Jesi mi nešto radila? Pa ne, blejiš ovde sama, blejiš sam za moj rođendan. Boli me zub, nisu mi doneli brufen, molim ceo dan za lek. Nisam pa nema veze sa mnom pa, si. Kažeš daj lek, ja ti jurim po kući lek, dam ti lek. Jel tako? Šta radim sam ovde da blejim za rođendan? Idi, ispoštaj. Ja ne znam što si. Ja ne, sad obrće priču, ja sam kriv. Ne znam što se naljutila, meni nije sam. Pa ne, ne kapiram tebra da napravi mene ludim. Tara, što obrćeš priču na meni, šta je problem? Hoćeš da mi reći šta je problem? Pa što je vezo? Pa došao sam Marka, isto što je zvao me, rekao mi Marko, idi kod Marka. Zove te čovek. Pa čekaj, što obrćeš na mene? Što obrćeš na mene? Brate, rođendan mi, ajde, podeli sa mnom radost, bre! Rođendan mi je! Šta ti je, čoveče? Koji ti kurac, što mi radiš da je rođendan to? Gdje li, Tara? A brate, šta je to? Šta ti je, Tara? Šta je problem? Ko je si? Što si takva prema meni, bre? Čovek zdrav! Daj bre, brate bre!
Vidite šta mi radi ova osoba! Jel vidite šta mi radi ova osoba, bre? Uništava mi dušu, što, bre? Daj, bre, šta je ovo, bre, s ovom osobom? Šta mi radi ovo, bre? Što? A ne znam šta radim više loše. Što ne provedeš sa mnom vreme rođena, mi Tara znači mi. Brate, sedi sa mnom, zapali cigaru. Što mi radiš ovo, bre? Samo mi reci, što mi radiš ovo? Što? Šta ti radim ja loše? Šta sam ti radio od kad sam ustao? Ovo ti radi, ovo ti radi. A dobro, šta sam, šta je problem? Šta je problem u tebi, šta ti radi? Ako ne možeš sa mnom, Tara, reci mi, neću te Nenade. Šta je problem? Šta je, što toliko mržnje prema meni, što je? Boli me zubi. Boli te zubi, drkaš me od danas. Ne drkam. Ne drkaš me, ležeš sam, lutam, ne znam šta ću sa sobom. Me gledi, boli te zubi. Da, šta rekao? Čovek me zvao za ša, Marko mi kaže, zovete čovek. Pita Marka da li mi rekao. Marko mi je rekao da me zvao. Ja kažem, te znaš, kaže, da, zovete, brate čovek. Ja došao i ispoštovo čovek i vratio se. Prelepo. Šta prelepo, Tara, što prebacuješ na mene, druže? Ne, ostavi rad, ostavi ovako. Ne, ostavi skroz. Neće da mi gleda niko. Šta ti radim, druže, šta je s tobom? Šta je s tobom? Šta ti radim, koju pičku materim? Zudereš. Pa šta ti radim? Zudereš. Šta ti radim loše? Šta ti radim loše? Što urošao? Rođendan mi je danas. Što urošao? Jel možeš da mi ispoštuješ danas? Pa ko, što urošao mene? Pa ne razumem šta ti radim loše. Šta? Što me dovodiš do nevog soba? Jel uživaš? Jebe mu mater. Ko te dovodi? Pa jel uživaš? Pa šta radim? Pitam te, jel uživaš? Odjebavaš me ceo dan, drkaš me ceo dan, pričaš zato što te boli zub. Dođeš, ležiš, pavaš dok ja sam plenim za svoj rođendan. Sam sa sobom, druže. Rođendan mi jebem u mate, rođendan, brate. Si mi devojka, šta si mi? Jebo te, jebo me pas! Jebo mi pas! Pam u pičku! Jebo mi pas! Pam u pičku! Da mi jebo! Da mi jebo! Da stoku jebe, bre! Šta me uništava ova devojka? Šta sam ja, bre, čoveče, radio? Šta radim ovoj devojci, bre? Što je ovako prema meni, bre? Šta ti je? Pa šta ja radim, bre? Druže, izludila me! Smiri se, šta? Pa izludila me, bre! Smiri se. Na rođendan, druže, blejim sam cijel dan! Drka me, piša po meni! Ništa nisam radio! Smeje mi se u facu, piša po meni, druže! Piša po meni! Ne mogu izmenite me dobre! Ja nemoj da zajebam. Evo te, čoveče, šta je? Zalona tvoj hrana, šta joj je? Šta joj je, što toliko slabe na me? Ne mogu. Smiri se, ajde sad, polako, stani. Smiri se, ajde, smiri se. Moj rođe da druži! Smiri se, ajde, pusti. Ljudi, izvedite me odavde. Izvedite me odavde. Ja vam kažem najozbiljnije. Smiri se. Marko, rešio, nisam rekao! Znam, brate. Reč mi ti, Kenano, bre!
istakao. Pitaj Kenana šta sam joj radio danas! Čitav dan ti traži. Svaki dan me uništava! Ništa joj ne kažem! Marko, lažete! Marko, lažete! Ništa joj ne radim! Vidiš da ljudi vide! Ma nisam ni ja video, nisam ni ja video da si joj bilo šta uradio. Ništa, druže! Znaš je sam realno, pa ću traži mjesec dana. Nisam ni ja video da, da si bilo šta uradio. Ne mogu da izražim. Šta je bilo? Ana ušla pesmu za Ivana. Ne mogu da izražim. Smiri se, ajde, smiri se i ti jebe mu mate. Ne mogu, moram da izražim. Ajde napolje, ajde napolje. Lekove hoću da izražim. Samo da mi izveću. Samo molim te. Ajde, reći ću ovo. Samo reći. Bila ti je pesma sad za Ivana, što ga čuštava? Tara, ajde, smiri se. Ana ušla si na pesmu. Ceo dan me drkaš, kakva Ivana. Kad te piše materine, pusti me, Tara, ceo dan. Ceo dan me drkaš. Izađi, Tara. Izađi, ležiš, spavaš, drkaš, pa ceo dan. Možeš više da lažeš. Ne možeš više da lažeš da na mene prebacuš. Ja Ivanu, brate, ne volim. Ja sigurno nisam slobodan. Volim ti samo. E, Cvele! Cvele! Evo ga ovdje. Reci mu da zove Marka samo da me izvedu. A? Molim te. Samo Marko da cima da me izvedu. Molim te. Šta, Marko je obezbeđenje? Samo da. Samo da me izvedu, ljubite me.